Body artom se bavim nekih 2,5 godina. Pomislila sam da ovo može da mi bude posao kad sam ušla u te vode YouTube. I u roku 24 časa ja sam imala pregled oko 2 miliona. Sve više i više lajkova na mojoj stranici. Htjela sam da zadržim i plus da dobijem još gledalce. Jako brzo sam uradila kako moje telo visi na ofingeru. Tako da je taj ofinger čak duplo više imao pregleda od lutke. Danas moj YouTube kanal, ja mogu da se pohvalim da imam preko 16 miliona pregleda i to zvuči onako fenomenalno kad pričamo o tome. Ja sam ponosna na sebe zbog svega toga, ali ljudi misle da se to desilo preko noći. Pa ja sam našpikana i spremna za gat. Sa 34 godine ja sam odlučila da napravim nešto od sebe. Došlo je do toga jer nisam mogla da nađem posao u svom gradu. Sve je krenulo bilo naopako. Da jednog trenutka ja sam rekla sebi, ok, ili ćeš uspeti sa crtanjem, ili ćeš da ostaviš sve to, budeš sa decom i nađeš neki posao od 8 sati u prodavnici. Sve je počelo kada sam se prijavila za Nick's Face Awards online internacionalno takmičenje, gde je nagrada bila putovanje u Los Angeles i prisustvovanje biranju američkog beauty vlogera godine. To je bio bukvalno moj posljednji voz. Ja imam dvoje dece, single mom, jako je teško. Ostavim sinu u vrtić i onda trčim na snimanje da bih napravila video za Face Awards, pa se vratim kući, pa sredim večeru. To je mukotrpan rad, ali sve je to zbog velike želje za uspehom. Mašta mi je velika i veliki sam fan horror filmova i tako mi privlača ta šminka sa specijalnim efektima. Htela sam da napravim odmah u startu boom. Da napravim kvalitetnu šminku, kvalitetnu kreaciju, kvalitetan video i originalnu ideju. Znala sam da je Face Awards jako popularno u svetu i da će to ljudi da gledaju. Obzirom da sam videla da je nagrada Los Angeles, a moja životna želja je bila od malena da idem u Ameriku, ja sam rekla sebi, Kika, daćeš sve od sebe jer ti moraš da ideš u Ameriku. Ja sam prošle godine postala prvi Nick's Beauty Vlogger godine i otišla sam za Ameriku i kad sam se vratila, bukvalno ništa se više nije dešavalo. Bila sam malo onako razočarana. Mislila sam da će mnogo više ljudi da vide taj rad. Dosta ljudi je mislilo da ja gubim vreme na internetu. Gledala sam jedan klip na YouTube-u. Ja sam rekla, ja ovo mogu, i onda su mi se prijatelji bukvalno smijali kao daj majke ti pusti to i radi nešto pametnije. Vrijeme je prolazilo, ničeg nije bilo. I šta se desilo? Desilo se čudo. Poznatelj jedan DJ Zant je šerovao moju lutku na svojoj Facebook stranici gdje ima nedoko par miliona pratilaca. I u roku 24 časa ja sam imala pregled oko 2 miliona. Sve više i više lajkova na mojoj stranici. I onda sam shvatila, ok, to je to, ljudi su sad videli šta zapravo ja mogu. Jako sam se bojala šta sada nacrtam, a da to bude isto toliko dobro kao i lutka. Htjela sam da zadržim i plus da dobijem još gledalce. Jako brzo sam uradila kako moje telo visi na ofingeru, tako da je taj ofinger čak duplo više imao pregleda od lutke. Mnogo sam se bila tad oslobodila i onda sam rekla, ok, smiri se, dobra si, možeš i samo napred. Tako da evo danas non stop radim iluzije,
trudim se jednom nedeljno da izbacim neki video o iluzijama i neke krevetne šmici. Sjećam se, bio jedan članak koji su YouTuberi najplaćeniji, koji ima najveću zaradu na YouTube. Molim, YouTube plaća. Jednostavno, to je bilo stvarno onako novo za mene. I onda sam se ja raspitivala, čak sam i gledala tutoriale na YouTube-u kako monetizovati svoj kanal. I tako sam ja jednog dana monetizovala svoj kanal i krenula da zarađujem od svojih kreacija. E, ovo je moje malo carstvo. Napravila sam studio od sobe i ovde mi je najlakše da radim, zato što sam u svom stanu, mogu da crtam pa da brzo odem nazad u kuhinu, nastavim da kuvam ručak ili da pripremim doručak ili da večer za decu. Ovo su tri ogledala sa kojima radim iluzije i bez njih ne bih mogla da radim. Moja kamera, perike. I feel pretty, so pretty. Ovo je moj otisak lica i bez njega ne mogu da radim kreacije. Znači, sve što radim za svoje lice moram da radim ovde. Malo sam prljava, nema veze. Kad radim video snimke, uglavnom s očima stavljam na kraju, onako da iznenadim publiku. Oni misle da je gotovo, u stvari nije gotovo. Dosta puta mi se dešavalo da kako se osjećam da to nacrtam. Imala sam problema sa kilažom, jednostavno izgubila sam apetit nekoliko meseci i imala sam utisak da su mi creva vezane u čvor. Što se desilo? Desilo se da ja uzem i da napravim iluziju gde mi je stomak vezan u čvor, koji je isto postao viralan. I onda sam shvatila da dosta ljudi se saoseća. I onda sam odlučila da ubacim i svoje osjećanje kao inspiraciju, kao neki vid svoje inspiracije. Međutim, ovde, ako se malo drugačije oblačiš, ako malo drugačiju šminku staviš na sebe, ti izgledaš kao frik. I uvek me to kočilo da budem to što jesam. Ja sam se vratila iz Los Angelesa gde sam upoznala toliko ljudi kao što sam ja. Bukvalno moja planeta. I onda sam shvatila da zaista uopšte ne treba da obraćaš pažnju šta drugi ljudi misle. Jednostavno, treba da budeš onaka kakav jesi. I ako hoćeš roze boju, stavi roze boju na glavu. Ja sam sebi bila postavila cilj. I to je jako važno. Kad sam dostigla taj cilj, ja sam sad sebi napravila novi cilj. I mislim da definitivno, ako imaš cilj, možeš da uspeš.